наставник, и первопрестольник, и ожидель мир еси. Первие ебо пришед, святый нелю завод, о небесно твое просвети. Ti si naredi zemlji da provite te radosti podlovi za potrebi hranu našu. Ti si učinio da su tri mladići da nema hranje u Babilonu semenje, bili sve te zlice onoj odgovor raskuši. I sa sebali cari blagoslovi i semenje, a on s raznim plodima. Osveti vene koji bude, jel njih sluge, to je prišao o slavu tvoju. Čas, svetak save, prvog arhijepiskog, da se svi svi oliko primjeruću, kako česti je veri. Ispuni gospode, sve spasno ste molim onim koja spremiši s kojem vrše. Daj da sam slađu veće dobara tvoj, molim tvoj brešte materi, svi sveti tvoji zanove kamik. Gospode, Bože naš, blagoslovi hleba ovaj, i vino od Duha Tvojim svetim. Amin. Gospod, Bože naš, blagostoji hleba ovaj. I vino od Duha Tvojim svetim. Amin. Gospod, Bože naš, blagostoji hleba ovaj. I vino od Duha Tvojim svetim. Amin. Gospode, Bože naš, prinosi ovom slavu i čast, tek sa ovaj prvog arhijepiskopa srpskog. Čim molite vam prije Bože, tvojom nadimu se nekako Bože. Molite svako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, i že propovjed Trojica jedino slušnaja, i za jeliku djeva im je vočnerje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka. Gospod divljajemo, njegove veličaju želje ublažajem. Jeste biće Hristos među nama, jeste biće Hristos među nama, jeste biće Hristos je među nama, jeste i biće. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, molitvama Svetoga Save milostivi, očisti mnoštvo grehova naših, i sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Molitvami Bogorodici milostive, očisti mnoštva sogrešeni naših. Pomili nas Bože po velikoj milosti svoje, po mnoštvo milostiće svoga, očisti bezakonja naša. Danas nas blagodat Svetoga Duha sabra, svi uzevši kad sve govorimo, blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, osana na visinama. Pomiluj nas Bože po velikoj milosti svoje, molimo ti su sliše, pomiluj. Gospodi pomiluj, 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 još se molimo za svu braću i za sve hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi jesi pomiluj, jesi milosti učekuće Bogu, tebi slavu su se moći sinu svetome duhu sada i uvek i vekove vekova. Slava tebi, Hriste Bože nad naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svetom duhu i prisne vijek i vijeku, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Otče, blagoslovi. Hristos istiniti Bog naš, molite se prečite mater, sveti slavni svakolnih apostola, svetog oca našeg Sava, Save arhijepiskopa srpske i svi oni koji preminuše blagočesti veriti. I svi sveti da nas pomiri spasi, ko blagi će poljubim. Amin. Od srca vam čestitam i mogu da vam kažem da ste zaista jedna zajednica, iako škola, koja ovako meni deluje kao velika porodica i zato s radošću uvek dolazim u vašu školu jer mi je nekako zaista prijatno. Od srca vam čestitam Svetog Savu, arhijepiskopa srpskog, velikog prosvetitelja i učitelja celomudrija. Dakle, ne nekog ko je parcijalno
učio znanju, nego ko je učio sveceloj, sveobuhvatnoj mudrosti, a koja se temeljila na živoj realnosti, a to je da čovek bez Boga ne može. Čovek može da potisne Boga i da kaže ti ne postojiš, ali onda ne postoji ni on, nego propada i on i sve njegovo. Jer od momenta kad smo se rodili, neminovno propadamo ako se ka Bogu ne uputimo. E upravo to jeste temelj svetosavlja i svetosavske mudrosti i celomudrija, a to je da se čovjek trudi da svim srcem svojim, svojom dušom svojom, sebe od svih zabluda rastereti, da sve ono što ga pomračuje, da to od sebe potisne, da se prosveti, ne bi li zaista došlo do živog poznanja spasnosti istine, kako da se spasi. A ta istina jeste, budi čovek. Bog od čoveka ne traži ništa drugo, ni da bude transformerski, da ima nadljudske sposobnosti, nego da bude čovek, da nikad ne bude nečovek, da se prema ptici odnosi kao čovek, da joj se divi i njoj i njenoj pesmi lepoti, da je doživljava kao ukras sveta i svoga života, da se divi cvetu, da se divi bubamari, da se divi svakom ljudskom biću, jer je čovek, kako sam rekao, ukras postojanja. Čovek je najdivnije stvorenje ako je čovek. Čovek je ikona i podobje Božije ako je čovek, jer će svi svojim bićem da se trudi da život otrgne od smrti, da dobro otrgne od zla, da lepo otrgne od ružnog, da pale i posrnule podigne, da tužne teši. Čovek je zaista, ako je čovek, ukras i postojanja i vaselog sveta. A ako je nečovek, onda je zaista najveća rugoba. Da ne pominjemo na ovaj radostan dan, dakle, te anomalije i patološka stanja, nego da zaista se trudimo da shvatimo svu lepotu, jer ako se zaista potrudimo da živimo u životu kako je živeo Sveti Sava, pa i svi sveti koji su poznali ovu istinu koja je temelj njegove mudrosti, upravo ćemo biti doživljeni onako kako je bio doživljen Sveti Sava, pa i od najvećih stranaca, kako je bio on doživljen, recimo, na dvoru kalifa, koji nije bio ni blizu pravoslavaca, kamoli Srbin, kako je bio doživljen na dvoru mađarskog kralja, kako je bio doživljen od svih ljudi koji su ga sreli, pa i od svakog bića, kako naše predanje o njemu svedoči, jer zaista je to živo iskustvo da čovjek kao čovjek i od ptice bude doživljen kao čovjek. Eto, još jedan put od srca vam čestitam, neke Bogom blagosloveno, pa da Gospod umnoži sva dobra u životima vašim, svaku radost i da zaista se uvek susrećemo u slavlju i radosti. Bog vas blagoslovi i sve najbolje. Hvala što ste me pozvali. Hvala što ste nam došli.